Kada su došle neke godine, kada sam stekao neki status, želao sam da se nekako odužim Zaječar. Jer razmišljao sam šta bi to moglo da bude. I odlučio sam se da osnovim likovnu koloniju. Osmislio sam je, pomogli su mi prijatelji, slikari, i počeli smo prvi put 90. godine, 1990. Danas je, sada u oktobru ćemo imati 30. Da tako kažem, 30. likovnu koloniju, 30. okupljanje. Počelo smo, na početku je bila su petorica slika. Bojažljivo. Direktor ne sme da, ne znaš, ne ume da objasni zašto su ti ljudi tu. Kome da objasni kada osoblje njegovo ne pravi razliku u osnovnog termina. Sećam se jednog doručka, sedimo za stolom i dolazi konobar i kaže, ko je ovde Vlada fotograf? Zašto? Jer u terminu našem, u tom kraju, slikar i fotograf je isto. Niko neće da kaže za fotografa fotograf, nego kažu slikar. Žena je zvala Vladu Jankovića, profesora Likovne akademije u Nišu, da mu nešto kaže, da se nešto... I konobar kaže, i rekla je, tražim Vladu slikara. Konobar dolazi i naravno, sad je emancipovan i kaže, treba mi Vlada fotograf. I mi shvatimo gde je u stvari, gde je greška. E, ali to, govorim sad o sredini, koja ne razlikuje ni to, slikar i fotograf. E, tu posaditi, što bi rekao Majakovski, nežnu reč. Kako? I 30 godina traje ova kolonija. 30 godina zahvaljujući fantastičnom razumevanju slikara, velikih srpskih slikara, mnogi više nisu živi, pomenuo bih Božu Prodanović, evo, gledam njegovu sliku, pomenuo bih Miluna Mitrovića, velikog profesora rodom iz Sokobanje, koji je u poznim godinama dolazio i bio spreman na mnoge ustupke samo da bi preživeli. Da bi te prve dečje bolesti preživeli. I preživeli smo. Onda zahtevni Aleksandar Luković, Lukijan, pa Slavoljub Čvorović, naš zemljak, Kruševljanin, profesor također na Likovnoj akademiji. Sve su to ljudi koji su nesebično dali sebe i ugradili i napravili te velike temelje. A vama, kao jednoj sredini koja razume kulturu, moram da kažem, šta je nas u stvari spasilo? Spasili su nas principi, ili princip. A to je, dogovorili smo se na početku, ovde će boraviti samo akademski slikari. Ne smemo dozvoliti da dolaze amateri, ja znam, ovo mi je sva slika, ona slika lepo, i tako dalje, primi ovog mog šuraka i ostalo, ne. Ako jesi akademski slikar, možeš da prođeš ukoliko naš savet odluči da te pozove. E, po tom strogom kriteriju mi smo sačuvali likovnu akademiju. A jedan od nama dragih učesnika za ovih 30 godina je i ovde prisutni ovaj mladić mojih godina, Antonije Milošević, vaš slika. E. I njegovu sliku također možete. Šta smo mi uradili za 30 godina? Bilo je tu i lavirali smo, ne mogu da kažem da je sve bilo, Bog zna kako, odmah uspešno i išlo uzlaznom linijom. Ima uvijek posrtanja i mora da bude posrtanja, pa su bili ratovi, pa je bila nemaština, pa izvinjavanje slikarima, nije se nekad moglo ni da posluži kvalitetan, čak ni ručak. Ja moram to ovde da priznam, ali su ljudi razumevali kad nešto hoće. To je ono kad je ideja iznad svega. Hoćemo da ostvarimo tu ideju. Ona traže određene žrtve, pa žrtvovat ćemo se. I eto, došli smo dotle, tako da mi sada u Ribarskoj banji baš imamo negde oko 700 ovakvih slika. Veliki broj se nalazi po prostorijama Ribarske banje, kancelarijama, ordinacijama i tako dalje. A ove godine, ne ove godine, nego prošle godine, za baš 29. novembra, jedan izvor od 153 slike koje su nastale u Ribarskoj banji,
obrazovanju, odnosno u okolini, na kojima dominira kao tema pejzaž, su bile izložene u najprestižnijoj galeriji kod nas, a to je galerija Cvijeta Zuzorić u Beogradu. E, kad to kažem, to bi trebalo da znači, veliko priznanje za sve slikare, za sve nas koji, eto, istrajamo već 30 godina u Ribarskoj banji. A posle Cvijete Zuzorić, naravno, dolazi Pirot. Hvala vam što ste me slušali.